Da ti drago? Ma nije oca. Sve jebim. Znaš koliko, 10 metara. Neći jebim, komušta, ja hoćem koliko hoćem. Joj, kaže, parket mi drago. Nije potek, ja ne volim na to. Ja volim da. Ne volim uši poslušati. Jebo ti ono da mi, kad me kamen izleti ispod točka. Nije Znate, mene, ovdje opali kamen. nije me spucao, Ovdje nego u me tenu, vidi u tenu. izbaci mi biciklo iz takta. Ovdje, ne. Pucao me ovdje. Evo asfalta, hajde. Volim ja. Volim asfalt. Gdje smo na barba? Kad ja? Bjelmić, jel? To ti ruke, nemamo još puno da. Ja pijam. Al pravi. Pravi. Jel asfalt? Nije. Euro asfalt. Asfalt gradnja. Se vrati. Ide, snima, šta je? Da ima, šta je? Kako je? Koliko imamo još do Borački? A jesu... Uzbud, ima uzbuda. Ali nema uzbuda. Ma ja. A jesu ovo luke ovo sad? Jes. Hvala. Hvala, ovo je manje. Ja, torpeda. Jes, nije naravno. Snimaš, ba. Snima, gdje neću Luke snimat. Gdje neš ovo snimat? Jer sebe snimio, jes? Nisam. Evo, ima 20 kilometara, da. Jer je pred tobom sad još 20 do onog dole. Evo Česma, stani. Baš odbio. Ma sve sam tebe. Evo opet Česma. A ne da si kakav kombajn. U najmanju ruku.